Ok, pozdravi, danas radimo isprobavanje slatkiša. Mislim, opet je sladno, ali vidite kak je bude. Nisam ga probao, tako da... Da prošle. Vidite, ovo je dobar. Ne znam da vidite, još je bili škola, ali ne možete, zbog moje ruke. Idem da probam. Svi imaju po nekoj čokoladi, ovo je na... Čokolada je lijepa. Volim kako da jedem jaje. Vidimo se kad ja pojedem u čokoladu. Znači evo ljudi, tu sam čokoladu. Što nema jaja, sad kad sam malo jeo prava vanilja. Ovako vidi, ona je malo bio ljepši sladoled, malo ljepši, ova je isto lijepo. Tako da... Više bi... Kokos. Znači ljudi, da vas sladoled ocjena 8 je ocjena, 8,5. Pošto ima puno ljepših kod nas, tako da. Tako da ljudi, ja ću ovaj sad, kako mi frizura jebote. Tako da ću ovaj sad pojesti i poslije snimanja, pošto tako da ljudi, like, share, subscribe i